Posle večera je budala, druga saradnja sa gradskim pozorištem, šta je biti? Pa malo smo repertoarski pomerili čitavu priču, malo smo otišli na drugu stranu. Od jedne savremene komedije stigli smo do jedne drame. Goran Stefanovski, Tetovirane duše. Sad, verovatno, publika koja, ona vernija publika pozorištu, verovatno i zapamtila i taj tekst koji je nastao tamo krajem 80-ih godina i zaista nije izgubio ništa od one aktuelnosti koju je imao i u tom trenutku kad se taj tekst kod Gorana Stefanovskog izrodio. Želeli smo da time malo još i onaj deo ansambla Večere budala, u pozorištu su već, ali taj mlađi deo ansambla, ali da negde sad malo uposlimo taj uslovno rečeno i mlađi deo sa jednim zaista ozbiljnim zadacima. E sad, šta će biti rezultat svega toga, vidjet ćemo za jedno dva meseca, nadamo se. Kad smo kod ansambla, ko je u ekipi? Ja sam još uvek u fazi učenja imena i prezimena. Sa tim sam zaista. Tako da nekog ću propustiti ljude, volio bih, evo, tu je posle proba i malo i njih da uslikamo, bolje slika da svedoči tome nego sad moje neke omaške u imenima i prezimenima, to mi oprostiti neće sigurno. Sad, rano još da pitamo, tako su čitajući probu, pitanje o kakav je pristup Stefanovskom pitanju, na koji način suočavate tekst sa našim verom? Tekst je generalno, što se tiče da krenemo negde od jezika, i on je naravno blizak nama. I negde generacijska je, pre svega generacijska je podela. Znači, to su sve ljudi koji su dovoljno mladi da imaju energije da iznesu jednu dramu, a opet dovoljno stari da su osetili to neko vreme tamo 90-ih godina. Naravno, tekst ne govori o 90-im godinama, niti uopšte ne govori o politici, ne govori o onim temama koje mi, jel, kao negde očekujemo. Govori o ljudskim sudbinama. Pomeren je u smislu, jer jedan deo teksta bukvalno izgleda i zvuči kao pamflet. I sad to treba oprirodati i napraviti jednu dramu koja će izgledati kao sitni realizam, a u stvari imamo jednu simboličku čitavu priču i bukvalno svaka replika je simbol i taj simbol nosi sa sobom još nekih 10 drugih značenja u zavisnosti od onoga što gledalac protumači i gde nađe sebe. I zato je ovaj zadatak pred nama veoma težak. Jer mi negde od tih 10 simbola jednom replikom koju želimo da pokažemo, moramo da ispunimo bar 7 da smatramo uspešnom čitavu priču. Pre svega, čitava priča je zasnovana i predstava je zasnovana na glumcu. Mislim, pre svega ja sam glumac. I onda ne upuštam se u nešto što u šta ne želim. Pravim predstave onakve kakve volim da ja da gledam. Predstave koje su posvećene pre svega glumcu, a ne sad nekim rediteljskim izmišljotinama gde glumac služi samo kao aparat, jel? A pritom da ne umem ni da mu objasnim ono što ja sam u stvari želeo. Ne. Suština je da se glumac dobro osjeća u toj predstavi, da glumci uživaju i da glumci daju svoj glas i svoju poruku publici. A sad ako još uz to dobijemo još neki kvalitet, onda smo na konju. Još jedno pitanje, rekli ste da je slojevita predstava, da li to podrazumeva da se duže radi za stolom? Pre svega, opet za razliku od Večere budala, koja je zahtevala jednu drugu mentalnu i fizičku akciju u čitavoj priči, gde su tamo glumci imali konfrontaciju sa gomilama nekog teksta, sa nekim drugim podnebljem, sa nekim žanrom koji je na ivici i gde se bukvalno žanrovi negde i mešaju i sve ostalo. Ovde je situacija potpuno čista,
bez nekih ogromnih mizanscenskih pomeranja, gde je sve zasnovano na čistoj, goloj emociji, kontrolisanoj, naravno. I sa te strane, znači, ono za stolom je najveći posao. Ostalo je sve jedna anegdota, kako govori neko od starih kolega, kao uvedite me na scenu, pokažite mi gde su vrata i koga mrzim. I prestava može da počne.